Više od 100 budućih akademaca preferiraju prirodne nauke, vole matematiku i fiziku, vredni su i trudim se, već isplatio. Takmičio sam se na polju fizike i osvojio sam 3. mesto u celokupnom plasmanu i 1. na radu. Taj rad je o čemu? Kakvi su to? O površinskoj modifikaciji polietilena velike gustine i jonskoj implantacijom srebra i zlata. Ja sam polagao u Centru za talente matematiku. Osvojio sam 1. mesto na odbrani radova i 3. mesto na testu. Kakvi su tvoji planovi? Moji planovi su da sad pokušam da upišem matematičku gimnaziju, a ako ne uspem upisao bi 9. Nagrađena sam za, osvojila sam 2. mesto na regionalnom takmičenju mladih talenata iz matematike i sledeći planovi su mi da pokušam da upišem matematičku gimnaziju, da ostvarim što bolji uspeh na prijemnom. Okruženi smo najboljim od najboljeg što Beograd i Zemun imaju. Nadamo se da će pamet koju imaju ostati ovde i da će je deliti sa nama još dugo. Pred njima su nova takmičenja, ali i veliki izazovi srednje škole i fakulteti za oblasti koje su već zavoleli. I sam je nekad nagrađivan u ovoj sali za matematička znanja. Danas je otac, 4 dece i za svu ima istu poruku. Sa svojoj deci govorim da je znanje najveći kapital u životu, da je znanje jedino što im niko oduzeti ne može i da će samo ako budu mnogo toga znali moći da pronađu sebi ispravan profesionalni put, put napretka. Gradska opština Zemun je tu da pruži punu podršku svim obrazovnim ustanovama na svojoj teritoriji, da poboljšamo kvalitet obrazovanja našim osnovcima, a kao što brojke sa ovog takmičenja govore, veliki broj naših đaka osvaja nagrade, više od trećine onih koji su se plasirali na republičko takmičenje regionalnih centara za talente je upravo iz Zemuna. 3. i 4. juna očekuje ih provera znanja na republičkom nivou. Kvalitet njihovog znanja već je primećen, ali nije kraj. Dok nije kraj. To, znači, to su oni najuporniji, najvredniji, pa verovatno i najkvalitetniji. To nije lako, imajući u vidu da učenici danas, bez obzira koliko su oni talentovani, bez rada nema ništa, imaju jako mnogo obaveza u školama. Ja vam želim najbolje moguće rezultate na republičkoj smotri 3. i 4. juna u Beogradu, i da pružite sve najbolje i da imate svako i sve dobro u životu. Pre godinu dana 300 učenika pošlo je na ovo takmičenje. Polovina je iz različitih razloga već odustala. Nadamo se da će svi iz ove sale doživeti očekivane uspehe.